I ćao svima, da došli na ovaj klip. U danasnom klipu pričamo o tri teme. Prva tema je zašto mi snijamo familiju. Igrica snijamo pošto sam trenutno sad na raspustu, nemam ni bicikli ni ništa. Snimamo igre. Kad dođemo sa raspusta, snimat ćemo opet biciklovima serijale, one naše, prvi serijal, onaj oprema za biciklove, drugi serijal, onaj poljoprivredni, što smo rekli, sad će na Vugu suncu kreći odmah. Krenuti. I to je zašto. I kad smo već kod te prve teme, igrati ćemo svaki dan će izlaziti po jedan klip oko 12 sati kad dođemo sa raspusta. A igrica će izlaziti jedan put nedeljno. Farming ili kada sam Farming 16. 14. nisam mogu do 50. epizoda, ali ćemo 16. probati. Pa ćemo, već smo tu kod neke 6. 7. Sad ćemo probati, pa ćemo 18-ku. I onda ćemo Gangster Vegas. Probat ću to skinuti. To sam već imao na mom telefonu, a probat ću još jedan skinuti. To je bilo to od prve teme. Druga tema je šta ćemo mi snimati. Sve. Nemojte mi pisati da snimam te Fortnite, te PUBG, to. To ne mogu na telefon. Laptop mi malo slabi. Ne mogu ni njega. Evo nas druga tema, sad ćemo snimati Ekos, nemojte pisati PUBG ili PUBG, to je isto, i Fortnite i to. Mogu neke igre tako za telefon, a laptop ne mogu, samo mogu Counter i Farming. A Counter nešto neće mi snima. I mogli bi da pravimo nešto, na kod kartona, na kod najvolan, kao pa, nešto kao, znate, pa, Solanom igramo. Sad evo telefona volam, pa tako. Prvo ćemo i to praviti. Eto, a šta ćemo snimat? Snimat ćemo. Pod jedan, imat smo neki tutorial, imali smo tutorial, onaj držat za telefon od maske. Pod dva, serijale, dva, tri, uvek godišnje. Tri, pitanje i odgovor na svakih 100 subova. Kad smo bili prilike 100 subova, nismo snimali. Kad bude sad 200, sad ima zase 134, kad bude 200, onda ćemo ići pitanje i odgovori, pa ćemo na 300 pitanje i tako sve. I šta još, tako ti ciklom možemo i neke challenge. Šta hoćete, vi pišite, sad snijem. Ja, meni to zabavno što tako snijem te biciklove, testiramo, pišite vama. I to šlajfon i tako to sve. Da pitam, da vas samo kažem kako se mene učeš lajfuje. To je bilo tamo u komšiluku jedan put. Bio kamen, od kamenja. Ja ustao normalno, ako sad ćete bicikli, ja kad sam ustao s bicikla, ja malo okrenem ono im šlajfuje. Ja nekako da vedem s očima, ja mislim neki auto tamo s kripim u mom šlajfuje. Ja opet probam ono šlajfuje, ja 10 puta probavao što. Kaj sam uspio da šlajfuje meći. A mogu i potraji, malo pokrasim točak ovaj sa vodom na ko i onda isto mogu potraji. To ćemo probati snimati isto. I ja volim te zizance s biciklom, tako to. Sad sam planirao, kupim još jedan bicikli. Da ga testiramo, radimo pregled test. I tako to, ali pregled ćemo raditi malo duže i bolje. Treća tema je na koje epizode ćemo snimati serijale. Vidite ovako, prvi serijal oprema za bicikli, imamo dve epizode. A napravili smo štapove i onaj, ono sa trenerom još jedni držači za još jedan telefon ćemo napraviti. Znači, negdje trener to će već biti 3-4 epizode, treći, četvrta epizoda. I tako bit će možda 5-6 epizoda prvog serijala. A drugog suncu, kada to ćemo raditi, prvo ćemo ga kositi glave, pa ćemo to snimati isto, prije epizodu kosimo glave, drugu epizodu ćemo vaditi, nego vršiti ga na treću epizodu štapove, te vadimo sunčke stabljike, četvrtu prokopavamo, petu sijemo nešto novo, ali od četvrte do pete će biti razmak, jer kad budemo kopali i sijali, bit će možda razmak mjesec dana zbog sijanja. Zob se sije oko decembra. Ne oko decembra, bilo najde nazivom pre decembra zobi vrsta pšenice.
I malo ćemo proširiti naš deo i to ćemo sve raditi sa Zokijom. To će trajati, znači isto tako negdje 7-8 epizoda. Jer to možemo raditi celo vrijeme svake godine. Jer što da vam kažem, to bi bilo to od ove epizode. Ako vam svidjelo, ostavite like, share i subscribe. Vidimo se u narednom klipu. Posao.